E pa došlo je taj moment, došlo je to doba, razumete? Došlo je vreme za još jednu mjuzu koja je totalno neplanirana. Sam ja jednostavno otvorila finu flašu vina iz vinarije Deurić. Da čekam da se družimo opet, stiže mi poruka. Tako da, šta bih vam rekla osim da je 15 do 2 ujutru. Nastavila sam da crtam, to jest da oslikavam ovaj ceger. Kiša obujmi svaki deo sveta, mi u sebi nosimo miris večnog leta. Dragi moji, kako bih vam rekla, tako sam se raznežila, tako da jako sam srećna, malo sam pripita, ali dobro. Želim da popijem još koju sa vama, hajde da puštamo neku lepu mjuzu. Samo da nisu gaće onda, sam nije. I da jesu gaće, kakva je razlika? Ova playlista ne postoji na ovom Spotify-u, zato što sam ja previše lenja da opet uplatim Spotify, iskreno mrzi me, tako da ćemo puštati sa YouTube-a, tako da... Ding dong, glovo! Joj, malo mi se vrti, neću lagati. Balašević, koga nisam razumela kad sam bila klinka, sad razumem po nešto. Ja po svome teram dole. Valja mi tambu spaliti, ko ne viki skače. Tamo smo na domak smisla, noćice za moju dušu tajem dole. Daj mi da još jednu ispijem, kod sam sanjao sušu. Opusti ponovo čipce za moju dušu. Svaka mu je ko u njegoše. Idemo dalje. Mnogo volim ovu pesmu, isto od Balaševića. Dole ti mala senica, tu nama je hladne štije. Kod Balaševićih pesama jeste što koliko god ih puta slušala, nikad ne mogu da upamtim reči do kraja, jer jednostavno ih ima toliko, to je faktički poezija. Ali zato čula bez ikakvog problema. I ovo mi je jedna od omiljenih pesama. Oni balkoni na suncu pozivaju, njima se pište i zvijeće umivaju. Ja sam tvoj momak sa juga, i ne znam šta je to tuga. Evo me s dalekih kruga, evo me svijete moj. Pa kaže. Ti i ja smo južnjaci, po srcu stali zemljaci, po zvijezdama i pesmama. Ljubav jača od vina, prati nas po sudbina. To mi reci, to mi reci. E, ovo je, pazon, nije toliko happy, razumeš, ali it hits different, jednostavno prija, razumeš. I nekako pevušiš uz nju i nekako si u fazonu, e, živote, lutalico, propalico. Ali nije strašno, razumeš. Sljedeće je Oliver Mandić, odlazim, a volim te. Eh! Dola sve, dođa vola sa mnom, odlazi, a volim te. Iskreno, što me više udari, ja sve bolje i bolje ovo crtam. Eto, osoba koja bude kupila ovaj ceger na Milika Store će znati tačno kako je ovaj ceger nastao. Sve o svemu nastao je uz dobru mjuzu, što je i najvažnije. Sljedeća, isto veoma važna za neko opšte obrazovanje, veoma važna za opšte dobro psihičko stanje. Šta mi uradi od pesme, mama? Vidiš šta mi uradi od pesme, mama? To je bilo malo preglasno. Vidi šta smo ti uradili od čerke, meni je okrenuo je.
Sad više nije tako dosadno. Čerke, ja. Šta sam ti radio, čerke, mama. Šta sam ti radio, čerke, mama. Želite da me upoznate kao osobu? Dovoljno objašnjenje je to što ćemo sad sa Bajage da pređemo na Jaya. Na jedan od mojih omiljenih pesama od gospodina Jaya, a to je Sunce ljubavi. E, da se dokrećimo do kraja dok smo... Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe. Jedina si svetla tačka. Bio sam na krivom putu, sto grehova. U minutu. Te razumemo, ja kad slušam ovu pesmu u glavi, gledam iz lične perspektive. Dakle, ja sam Jay. Iskreno. A ni ja nisam svetac, već običan svetac, što kraj oka nije vide. Sve sreće slušamo ovakve pesme, pa znamo da prepoznamo dobru stvar kad je to. Inače bi to isto bila moja sudbina. Znaš šta je problem sad, ljudi? Osim ovog ada koji me nervira. Problem je što ja ne znam šta bi sljedeće pustila. Sad ćemo da je naučimo. Cijela nas je reka bila, širila si svoja krila. Nisi htjela, ali to nisi smjela. O mala moja mala, još ne. Nosi li te kladni vaj, radi tebe meni daj. O mala moja mala, još ne. Kanon, kao i uvek, prekine snimanje kad ja ne znam kad, nebitno. Sve u svemu, sljedeća pesma, odmah ćemo move onovati. Što nova pesma vraća u neke momente, jo, neku ušuškanu zimu. Gdje smo sada mi, gdje su one riječi, gdje smo sada mi, onda smo rođeni svi. Jer smo u putu to postali, onda smo rođeni zli. Tako strah pokrije muge, kad otkrijem da si sretna. Daleko od mene, na kraju svijeta, i svako za sebe putka. Svijetom strah pokrije muge, kad otkrijem da si sretna. Daleko od mene, ma nek si dobro. Ne duže vremene, kad mene ja. Izivali! Hej! Komplikovano je na ovom svijetu osjećati sve. Neće da izađe na dobro, razumete? Ali neće uopšte da izađe na dobro. Zato što, eto, počeli smo sa Tomom Zdravkovićem sad. Pa kaže. Zato... Ko u filmu, ajmo u neku kafanu. Ja nikoga nema.
kažem, neće biti dobro. Ajde da podignemo raspoloženje malo. Ova pesma me uvek oraspoloži. Ja, loser. Pod crnom zvezdom magičnom, ali nad ovom zemljom generalno tragičnom, čemu sam bliži? Ja nisam loser, on naprotiv, meni je osne light motiv. Ja nisam loser, ja imam nas, a za sve ko te pitam. Idemo dalje, ja bih znao da te vodim putem nežnosti i snova. Pa kaži. Za uvek. Ja bih znao da te vodim putem nježnosti i snova, da te vodim za uvijek. Nedostaješ mi ti ove noći, nedostaješ mi ti tvoj smijeh, tvoj glas i oči. Nedostaješ mi ti. Yes. Nedostaješ mi ti za san, za mit, za ljubav. Dobro je reč. Nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti. I ajmo, posljednja pesma za danas. Oslušaj moje do kraja. Nedostaješ mi ti ove noći, nedostaješ mi ti tvoj glas i oči, nedostaješ mi ti, a noć je duga, nedostaješ mi ti za sam, za mi, za ljubav. Nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti. Nije li to bilo divno? Hvala svakome iz komšiluka ko se nije žalio. Muza je bila bukvalno čista lepota, prošetali smo kroz sve faze jednog pijanstva, razumeš, ali nismo dozvolili da se završi na Tomi Zdravkoviću. To je veoma važno. To je bitno da se ne zaboravi. Šta bih više rekla nego hvala što ste gledali ovaj video, hvala što ste istrpeli ove moje jutarnje sate i generalno ove moje izlive, ne znam ti nija čega više. Sve o svemu, bilo mi je drago što smo se družili i volim vas puno. Ovo je bio dobar način da se vratim na YouTube posle neke kraće pauze, da malo uđemo laganije u sve i eto, drago mi je što je to počelo jednom mjuzom. A znam da ste tražili, tražili ste da bude još jedna mjuza, da bude tu malo alkohola, da se malo zezamo i mislim da smo i u tome i uspeli. Ljubim puno, vidimo se sljedeće subote. Ćao!